Doktor Živić mi je rekao da je do sada skretao pažnju na UV zračenje, a sada smatra da će UV zračenje pomagati. Pa ja mislim da hoće. Mislim da ga definitivno. Prosto, kako se, ja vam kažem ponovo, nekako kako se vreme prolepšalo, ja vam pričam kao praktičar i ono što smo imali na terenu, tako je sve krenulo nabolje. Pitao sam momu Bojkića, pitam i vas, hoćete li ovog leta na more? Ne, ovog leta, kao, mislim, idem, kao i uvek u stvari, ja idem i na more, ali ovog leta ću definitivno biti gore na Staroj planini u Slavinji. Ja sam čitao, kaže da je dobro šetati pored planinskih potoka, da je dobro šetati među četinare, ozon, ne mislim tu na onog sapinka, ali da takvi uslovi prirodni mogu da pomognu. Apsolutno. Ja, znate šta, ja mislim, meni je Slavinja lek za sve. Ne samo za koronu, ja mislim da nadam, obožavam onu prirodu i mislim da ta priroda pomaže svima i da svi trebamo da se uputimo. Da svi tražimo... Ja kažem i doktor Bojkiću sam pričao, kažem, toliko nas je ovo, pored, mislim, psihički uzdrmalo da moramo da razmišljamo, znači, vidite i sami sutradan, možda se nekomu sladi ovo, znači, uopšte neću da ulazim u ove teorije zavere, mislim, najviše me nerviraju, znaš, ovo je, ovi su napravili Kinezi, Amerikanci, kogod da ga je napravio ili da ga nije napravio, virus je tu i mi mora da se izborimo s njim, razumete? Pa posle kad sve ovo prođe, ajde da pričamo o tome koga je pravio, šta ga je pravio. Ali strah me da sutra da neko ne, ovu situaciju ne iskoristi, da prosto vidite, ekonomiju hoće da vam unište. Najlakše izgleda ovako da se uništi ekonomija, očigledno. Tako da, baš kažem dr. Bojkiću, ja da čekam sledeću pandemiju na ovaj način, nadam se da je nikad više neću dočekati, odnosno da je nikad neće biti, ali moramo da razmišljamo malo u pravcu prirode i taj povratak na selo. I da malo više budemo ljudi, moguće da to kad kažem da budemo ljudi, to je međusobno poštovanje, čuvanje i tako dalje. Ja sam ovo što ste rekli smatrao i vašom porukom. Čuo sam dosta o vama, a nisam vas znao da ste tamo bili u najtežoj situaciji, da ste slali poruke bez dlake na jeziku, jer ste zaista živjeli u hororu i dalje živite horor. I evo, ja se nadam da vas nisam opteretio ovim i da je možda ovo vaš prvi razgovor ili prvo javno otvaranje. Da, ja stvarno prvi put, hvala vam na pozivu. Nadam se da ćemo da sledeći put pravimo neki intervju gore vezano za Staru planinu, tako da... Nađite mi neku staru kuću na Slavinji na 15 dana, pa ćemo se družiti tamo sa Mirotićem. Hvala vam lepo i da se vidimo što pre. Kad očekujete povratak kući, odnosno radu u Pirotskoj bolnici? Uvijek nemamo nikakve informacije, verujte mi o tom. Stvarno nemamo. Mislim da će da se koliko toliko normalizuje sve negde. Gledao sam da se što pre krene sa radom, jer znate šta, čekaju pacijenti na stentove, čekaju pacijenti na operacije. Svašta nešto je stalo i gledao se, mislim da su danas ili ovih dana će da će biti po odluci vlade zatvoren ovi klinički kako bi mogao da se očisti i da krene sa radom. Oni će verovatno morati da povuku neke svoje anesteziologe da bi mogli da krenu uopšte sa radom. Život je i negde na drugoj strani, nije samo u kliničkim centrima, je li tako? Da, da. Život mora da se živi. Zbog organizacije ne možete vi ni da očekujete da oni sami ljudi sav teret posla, jer sa svih strana dolazi. Znači, Pirot šalje, Kruševac šalje, Leskovac šalje, Vranje, svi šalju. Znači, moramo da im pomognemo. Tako da, ja se iskreno nešto nadam da će da do 15. da se možda vratim.